Rešio sam. Maša Nedić. Rešio sam, znaš, da te ubijem u ovoj pesmi. Putujem uskoro. Rešio sam da plovim samo zato što ne znam da letim. Spremio sam i vezao barku. Rešio sam da te ubijem u ovoj pesmi i nije važno kako ćeš umreti. Pakujem se uveliko. Nosim sitnice. Naravno, ne odlazim zauvek. Jasno ti je. I, razume se, ne idem sam. Spakovao sam šešir i naočare za sunce, cigarete i najbolje vino iz podruma. Ono koje mrziš. Vodim jednu devojku. Mnogo je lepša od tebe. I mnogo gluplja. Ima noge do neba. Ima srce veličine lešnika. Ume i da se ljubi. Ne tako kao ti. Ipak ume. I čim te ubijem u ovoj pesmi, poljubit ću je. Jednom kratko u vrat, dugo u usta. Žao mi je što to nećeš videti. Žao mi je što toliko toga nisi htela da vidiš. Ostavio sam ti ljubičice sinoć, ispred vrata. Mislio sam, umrećeš od tuge nad tim teatralnim oproštajem. Ipak, jutros, dok sam se krio iza breze, ti si pila kafu. Živa i zdrava. Šteta. Zato sada moram da te ubijem. Oprosti, umrećeš jednostavno. Samo ću te proglasiti mrtvom. Samo ti ubijaš maštovito, i tugu i dosadu, zamišljajući ih u šarenim krugovima koji pucaju čim ih pipneš. Eto, mrtva si. Upravo ostavljam tvoje telo i ona te preskače svojim dugim nogama dok joj pružam ruku sa barke. Plovim i čekam slobodu. Ljubim je kratko u vrat, dugo u usta. Mrtva si. Ubio sam te jednostavno. Voda udara u barku, dok je ljubim otvaram oči i vidim mesto gde se more spaja s nebom. Pitam se, trebalo je možda da te ubijem ovom pesmom. Možda bih sada u svom stanu gledao u tvoj predivni kažiprst koji sa tvojih plovi ka mojim usnama.